Šta šta fali? Pa vrijeme joj je da se uhudaje. Kad će, brate, ako se sad ne neće? Ona se jednom udavala i više neće. E, ti znaš, ti. A možda je ženi došlo ba baš sad da se uda. U ovim godinama da se udaje. Ti si stvarno lud. Ženska glavo, ona je sad u najboljim godinama. Šta će joj biti? A i ovaj, znaš kakav je? Mlađi od nje. Ima veliku kuće četnu. Ima novo auto. Ima austrijsku penziju. I 1200 evra. Ja jedno znam da mama to neće htjeti. Bolje nemoj ni spominjati živ. Ne, ti sve znaš. Ja sam ubijeđen. Čim joj kažem da će odmah pristati da se uda za njega. Ma čuti! Neću više da slušam. Između ti oči. Budale, mama. Ko moja mila. A ko te šišiša? Ne moraš ni se slušati. Ne udaje se ti, nego baba. S njom ću ja to završiti. Baba! Dođi de, baba!